Veliki pozdrav od Techland Srbija ekipe, dugo nismo bili aktivni, ali evo nas ponovo i spremni smo za nove klipove. Danas ćemo pričati o temi po imenu website i da će uskoro i Techland Srbija imati jedan. Za one koji ne znaju, a verovatno svi znate, website je nešto poput popularne socijalne mreže Facebook i na njemu možete vidjeti sve povezano za Techland Srbija kanal. Sajt će verovatno biti u funkciji krajem februara ili početkom marta, sve zavisi ako ne dođemo do nekih tehničkih problema pri radu. Na njemu ćete moći da nas pitate intimnija pitanja ili nešto vezano za bilo koju vrstu saradnje. Tamo također možete vidjeti razne fotoalbume, forume i ostale stavke koje na kraju dođu veoma korisno za naš celokupan tim. Ovo je bilo malo obaveštenje i možete očekivati neke gameplayeve, možda i neki live, ali ništa ne obećavamo. Srdečan pozdrav vam želi Techland Srbija tim.